moram da pozdravim ovako dok trčimo vaše gledaoce Srđana i Jovanu i vaše gosta i da vam se zahvalim što ste došli. Može malo i unazad, može. Da vam se zahvalim što ste došli na ovako jedno lepo mesto. Ovaj naš mali raj, verujem. Hvala vam još jednom i dobro nam došli u ovu našu šumu divnu. I ima li treme? 21 km je sutra, preći ćemo na ti pred tobom. Da li imaš treme? Da li je telo spremno za to? Trema ne postoji, telo je spremno, naravno.